Krajišnici gdje ćemo na prelo, gdje ćemo na prelo, ili na Kordun, ili Ličko selo, ili Ličko selo. Dragi prijatelji, dragi naši zemljaci, dobro večer, dobro i nama došli u vašu omiljenu porodičnu emisiju. Kako drugčije nego Svrati u zavičaj. Naravno, ima jedna pesma, a ja je mnogo volim, dragi prijatelji, kaže: teraj mala ovce preko brega, doći ćemo ja i moj kolega. E pa mala moja, ovo veče u našu, vašu, odnosno omiljenu porodičnu emisiju Svrati u zavičaj svratila nam je velika zvezda naše narodne pesme, Miloje Bubonja. Želimo mu dobro večer. Dobro došao, Miloje. Dobro večer, Neđo, bolje te našao. Evo, svratio sam kod tebe u tvoju emisiju. Ali ja rekao, onako, doći ćemo zajedno, onako, kod one moje male koje gleda kroz prozor, kaže, doći ćemo, moj kolega. Uvijek ti si moj dobar kolega i cenjen kolega, tako da Miloje, kad si u pitanju nije ništa teško. Hvala ti na tome. Kaži mi što ima novo malo kod tebe. Da li se sad kada polako, ovo što se kaže, leto prolazi, da li se malo odmaralo ili se više radilo? Leto prolazi, dolazi jesen, berba, plodova, šljive se beru, kupe po selima, po našem zavičaju. A bio si u zavičaju gore? Bio sam, tako da sam pomagao svom ocu malo da kupi šljive i tako. Znači radno, ipak si proveo radno. Ja sam mislio da se malo odmarao Crna Gora, ti si ovako direktno iz Crne Gore, pravo u studiju. Hoćeš bolji odmor od toga, brate Morođe. Pravo u studiju 11 televizije Duga Plus, naravno. Ja jedva čekam i uvijek mi je zadovoljstvo kad mi dođeš u goste. Znam da si i raspevan i raspoložen i za šalu i za pesmu. Pa dobro, mi smo prirodni, normalni ljudi, tako i treba da ostanemo. Nas ne može ništa da promeni. Ne može. Znaš mi, ja sam volio jednu pesmu puno. Ti znaš koja je pesma u pitanju? Kad sam ja tebe jednom zvao, kad molim te, Miloja, molim te, dođi, moraš zbog te pesme. Zbog Crnoka? A ja od Crnoka. Ranila duboko. Mora da te neka Crnoka ranila. Jeste, tamo sam mora. Ali eto, ja sam puno radio, nisi išao na more, tako da, ali nema veze, ali rana je rana. Dobro, jel može ovako, znam da si raspoložen na samom početku, za sve gledalce koji ovog trenutka čekaju da ti zapevaš. Znam da. Evo, pozdrav iz mog zavičaja, daj mi Adur. Evo, ajmo. Pa do gore, od Berana, pa do gore, pa do gore, od Berana pa do gore, razgovore provodi smo, razgovore provodi smo, razgovore. Hopa, bravo, tek smo počeli, dragi prijatelji, ovako u dobrom raspoloženju. Znam da je i Miloje raspoložen, zato ga ostavljam upravo vama, pa uživajte. Miloje Bubanja, samo za vas.
Nikšića, tu je kruna Petrovića, tu je Ođer i Cetinje, tu su naše sve svetinje. Tu je Ostrog kraj Nikšića, tu je kruna Petrovića, tu je Ođer i Cetinje, tu su naše sve svetinje. Sviće zora, to je moja Crna Gora. Evo idemo dalje, ovako lepo raspoloženi, nego Jeste, Miloje, ne uvek, znaš, uvek. šta oni to sviraju, gle. Uvek kad neće vodi emisiju Šta to raspoloženja. znači? Da moraš da pevaš sam, gle, što rade majstori, gle. Op, To su pravi majstori, naši drugari. pa dali smo mi tebi bakšiš, ajmo sad, ajmo, opa, ajmo, hop. Ko ti ko se pomrsio jelo, ko ti lice poljubio bijelo, ko ti ko se pomrsio jelo, ko ti lice poljubio bijelo, ajde ne laži, pravo kaži nani, gdje su tebi sagrla đerdani, ajde ne laži, pravo kaži nani, gdje su tebi sagrla đerdani. Svi ste rade moji momci, a? Svaka Lako čast. je nama kada nam je Slavko ovde. Nema, Srđo je tu, nema. Srđo je Slavko, Obojice rade. SS. Nego šta, nego kaži mi znam da i komponuješ, radiš, da li nudiš nekad pesme kolegama, znam da ti to nekad napraviš dobru pesmu? Pa dobro, ja sam radio melodiju za pesmu Oj Bojana pita Milijanu. Pa sad to te i pitam baš upravo. I nisam ni očekivao kada je Bora to predsnimio, ja sam snimio 86. godine davne, ali to je duet bio sa Snežanom Babić. Nisam ni očekivao da će biti hit, Toliki hit. ali verovatno Bora svojim imenom je to malo doprineo. Ajmo, još Bojano pa se rastanemo. Oj, Bojana, pitaj Milijano. Evo, Neđe dolazi, ajmo. Idemo, ajde. Oj Bojana, pitaj Milijanu, koja će mi izlečiti ranu. Oj Bojana, pitaj Milijanu, koja će mi izlečiti ranu. U mom srcu žive dvije ljute rane, Milijane nema Bojane. U mom srcu žive dvije ljute rane, Milijane nema Bojane. Bravo, bravo. Ne smemo ove pesme pred Gagićem da pevamo više. Šta će, pa zna se. Dok je Gagić tu ne može. Tako je. Evo, šta drugo nek se zahvalimo našem Milovi koji je izuzetno ovako brzo, da kaže, svratio zavičaj. I veliki pozdrav, Mile, ja moram pozdravim tvoju porodicu u Crnoj Gori, ja ih puno pozdravljam, tvoju majku pogotovo. I oni tebe obožavaju i eto, ja veliki u moje ime pozdrav za pozdrav njih. za tebe od njih. Tako, zaista mi je drago i znam i puno pozdravljam. Miloje, hvala ti na gostovanju i uvek Hvala i dobro tebi, došao. uvek, kad si u pitanju nije problem možda. Svako dobro. Zdravo bio. Uživajte, dragi prijatelji, Miloje Bubanja, samo za vas. Gara ima što se šeta pored lima, a još kad se ponasmije, ni vila joj ravna nije. Kakva jedna gara ima što se šeta pored lima, a još kad se ponasmije, ni vila joj ravna nije. Bijelo
sunčanu bluzu nosi i momcima bol nanosi i mene je Bože sveti ostavila bez pameti. Bijelo poljko, moja rano, moja boljko, pomozi mi života ti, pa mi teške muke skrati. Bijelo poljko, moja rano, moja boljko, pomozi mi života ti, pa mi teške muke skrati. Da se gale oslobodi. Bijelo poljko, moja rano, moja boljko, pomozi mi života ti, pa mi teške muke skrati. Bijelo poljko, moja rano, moja boljko, pomozi mi života ti, pa mi teške muke skrati. Evo idemo dalje ovako lepo raspoloženi, dragi prijatelji. Vi upravo pratite vašu omiljenu porodičnu emisiju Svrati u zavičaj. Ni tamo, ni ovamo, dođi rode u Srbiju. Svratio nam je ovo večer, dragi prijatelji, velika zvezda naše narodne pesme, Miladin Vuković, Miločajac. Želimo mu dobro večer. Dobro mi došao, Miločajac. Dobro večer vama, dobro večer svim gledalcima televizije Duge sat. Drago mi je što sam večera sa vama i obećavam par lepih pesama. Tek smo počeli. Bićeš ti mnogo puta gost ovdje, naravno. Zahvaljujem. Zadovoljstvo mi je da te vidim posle dugo godina. Znam da si dugo godina na estradi, mnogo hitova iza sebe. I još samo da dodam, dragi prijatelji, čuvar naše zaista prave narodne pesme. Ba, upravo tako. Ja sam uvek nastojao da održim koliko toliko može da očuvam ovu narodnu pesmu. Kao što ti i radiš. Da znamo ko smo, šta smo i odakle smo. Baš tako, baš tako. Baš tako, pesma narodna se održala, njoj si hvala što se kaže, dok je naroda, bit će narodne pesme, iako je veliki pritisak na narodnu pesmu, pesma ipak opstaje i ostaće. Da, ali ti si baš nešto, zato si neko čuvar, zaista u svakoj pesmi su harmonike, dvojkica, lepo. Pa evo, znaš, vidio si na samom početku naši gledalci vole malo da se zapeva, malo uživo neka strofica, da li si mi raspoložen, a ja znam da ti uvijek jesi. Kako i prvo ne? ti kažem, pogledaj sam rekao dođi rode do Srbije, ta pesma je na Moravskim biserima osvojila. Je li tako? Da, upravo pesma Dođi u Srbiju rode osvojila je prvo mesto za izvornost na Boravskim biserima 2010. godine. Inače kompozicija Novice Negovanovića na tekst Ljubivoja Sretovića. Ali izuzetno pevanje, zna se ko je to uradio. A moja malenkost, koliko toliko, mislim da sam dosta to pristojno doneo i da sam osvetlo, što se kaže, tu pesmu. Miločajac, ne treba pričaš da si osvetlo, ti si godinama već to pokazao svojim kvalitetom da to jesi i prema tome sve je rečeno. Zato je svoj nagrad došli u prave ruke. Pa, ja ne volim da se hvalim, to su rekli drugi, pesma je zaista zapažena i vrlo sam zadovoljan. Ja govorim jer znam dugo godina da si na estradi i zaista veliki pevač. Ajmo sad jedno uživo, ajmo. Ajmo jedna, Miločajac, šta bi da čujemo za naše gledalce? Volim te sve više. Ja volim, pesmu koju ja volim dosta da pevam. Želeo sam da te zaboravim, da sve prođe ko jesenje kiše, ali samo sebe zavaravam. Volim te sve više, al uzalo sebe zavaravam. Volim te najviše. Evo, dragi prijatelji, rekoh ja, godinama na našoj estradi, velika zvezda naše narodne pesme,
Miladin Vuković, Miločajac, naravno, hvala ti na ovoj predivnoj pesmi. Izuzetno. Mogu sam te pustiti da mogu cijelu da otpevaš. Ma što da ne, ako treba i do zore. Ja sam uvijek za dobru pesmu, za druženje i pogotovo kao što je ovaj ambijent prava srpska narodna muzika. Hvala ti na tome. Idemo sad kad ovako lepo raspoložen, vraćamo se još mi pričati malo sa Miločajcem, pa malo zapevati, pa opet pesma. Uživajte, dragi prijatelji. Zaista, ne znam koja će biti pesma, da li će možda biti baš ta nagrađena, ali prepustimo režiji. Da prepustimo režiji, verovatno će biti. A ljubitelji tvoje pesme će uživati. Miladin Vuković, Miločajac ovog trenutka samo za vas. Ako ti se pesma sluša ili dobro piće pije, ako ti se kolo igra, dođi brale do Srbije. Ako ti se kolo igra, dođi brale do Srbije. Naći sve što želiš, uživaj do mile volje. Bog je tako, eto, hteo, raj na zemlji stvorio je. Bog je tako, eto, hteo, i Srbiju stvorio je. Ako ti se cure ljube, sa izvora piju vode, da te prime i u goste, u Srbiju doći rode. Da te prime i u goste, dođi u Srbiju rode. Naći sve što želiš, uživaj do mile volje. Bog je tako, eto, hteo, raj na zemlji stvorio je. Bog je tako, eto, hteo, i Srbiju stvorio je. Ako ti se gorom šeta, kraj potoka bistrih reka, manastirsko zvono sluša, Srbija te zemlja čeka. Manastirsko zvono sluša, Srbija te zemlja čeka. Ćeš naći sve što želiš, uživaj do mile volje. Bog je tako, eto, hteo, raj na zemlji stvorio je. Bog je tako, eto, hteo, i Srbiju stvorio je.
Idemo dalje ovako lepo raspoloženi kad Miločajac je u pitanju je ova Zlatiborka. Gde si nju sreo ovako? Pa ljubav je uvek neiscrpna inspiracija za stvaraoce i ova pesma je nastala negde 80 i možda 8. 9. godine. Pa ja upravo sam rekao, dugo godina si na estradi, mnogo hitova. Evo upravo, znači to je u stvari malo si je obnovio, kako ti se kaže, kompilaciju stavio čisto. Pa stavio sam je kao bonus pesmu na najnoviji album koji sam izdao za Dugo Sat. Melodiju, naša značka kuća. Da bome, melodiju. I pesma ima odziva, ovako osvežena je malo i slušaju je generacije koje tada maltene nisu bili ni rođeni, sada koji ljubitelji narodne muzike, oni vole da čuju ovakvu pesmu, pretpostavljam. Imaš li neku ovako duetsku ili nešto spremaš s nekom našom koleginicom? Pa spremam, pevaću jednu pesmu. Pošto se radi, izvini, o dobrom pevaču, kao što si ti, prema tome. Hvala ti, Neđo, to kad kaže kolega kolegi da je dobar pevač, zaista je tako, ja sam zaista je lepo čuti i imponuje. Pa radit ću jednu pesmu u dijalogu, verovatno sa Ljiljom Aleksandrić ili sa Lepom Lukić, uglavnom od njih dve, a možda i sa obe uradim po jednu pesmu, tako u dijalogu. Da si zaista pravi pogodak izabro, pogotovo Ljilja Aleksandrić Bucalo, je li tako? Da, bome. Tako, fantastično. S obzirom da sam ja sa Draganom dugogodišnje saradnik i prijatelj. Pozdravim ga mnogo kad odeš. Pozdravit ću ga sa zadovoljstvom. Dragan Aleksandrić je jedan naš velikan hitmaker koji je napravio sam pesama, ni on ne zna sam koje pesama napravio. More hitova napravio. Jesi pevao neku njegovu pesmu? Došto si dugo na estradi, a prijatelji ste? Kako ne, pevao sam pesmu Kao tuđina, ni tamo ni ovamo, Ostavljena moja kuća. A to je kad se lepa rekao, ni tamo ni vama. To je pesma našeg Dragana Aleksandrića. Fenomenalno, zato znam da je izuzetno jako dobra pesma. Ajmo brzo pesmu pa se rastanemo. Ajmo, idemo, šta ćemo sad, Miločajac? Jedna suza na tvom licu. Ja, pak šta radiš ovo večeras? Evo, dragi prijatelji, to je Miločajac, uživajte. Jedna suza na tvom licu opekla me one noći, kad sam tebi rekao, mila, da ti više neće doći. Kad sam tebi rekao, mila, da ti više neću doći. Zadovoljstvo mi je što si mi bio gost. Čast, zadovoljstvo mogu ti gosti. Hvala, i meni je zadovoljstvo posebno. Malo se ponekad čujemo, ali evo, baš mi je drago što smo ipak uspeli da mi doći u emisiju. Eto, napokon i meni je posebno zadovoljstvo baš u tvojoj emisiji što ti stvarno držiš pravi kult narodne muzike, da mogu da ti pozavide mnogi. Hvala ti na tome. Ovo radiš i molim te, nemoj ništa da menjaš. Menjamo. Samo ovako nastavi da radiš. Samo držimo naš koren. Samo naš koren. A tebi želim puno sreće u daljoj karijeri, naravno puno opet novih hitova. Zahvaljujem. I što duže da se nam ne estradi. Zahvaljujem. Uživajte, dragi prijatelji, ovog trenutka Miločajac samo za vas. Na livadi
gleda moći vrane, zagradili sve bogaze, da ti momci ne dolaze. Zagradili sve bogaze, da ti momci ne dolaze. Čobanice lepa jelo, teraj svoje stado belo, pa ga svojim stado svojim, danas nikom ne razdvoji. Čobanice lepa jelo, teraj svoje stado belo, pa ga svojim stado svojim, danas nikom ne razdvoji. Ja ne tražim drugog dara, nit mi treba pustih para, želim samo tebe jelo, da ti ljubim lice belo. Želim samo tebe jelo, da ti ljubim lice belo. Čobanice lepa jelo, teraj svoje stado belo, pa ga svojim stado spojim, danas nikom ne razdvoji. Čobanice lepa jelo, teraj svoje stado belo, pa ga svojim stado spojim, danas nikom ne razdvoji. Idemo dalje ovako lepo raspoloženi, dragi prijatelji, ponedjeljak večer za dobru, pravu, narodnu i krajišku pesmu. Šta da se kaže kada je u pitanju vaša omiljena porodična emisija Svrati u zavičaj. Hvala Milo Čajiću na predivnim pesmama, čast i zadovoljstvo mi je bilo kad mi je bio gost ovo večer. Naravno idemo dalje, pored mene je moja desna ruka Slavko Milošević, Srđo ovde, uvek su momci raspevani, uvek veseli, harmonika, sintisajzeri nema, pratimo pevače i družimo se sa vama, naravno uz dobru, pravu, narodnu i krajišku pesmu. Slavko, da li ti stigneš u stvari nekad je komponuješ za sebe neko kolce i to? Stigne se uvijek, ima vremena, naći se. Ja znam da si kompozitor, radiš sa Ljiljom, vamo, pesme praviš, vamo, namo, ali da stigneš i na harmonijsku neko kolce. Pa nađe se vremena, evo, imam, snimala sam nešto i ja. Pa će naši gledalci imati prilike da čuju. Ali što je najbitnije, Slavko, evo našim prijateljima da kažeš, može i broj telefona, gdje svirate sve ispraćaja, krštenja, tako je, jel, šta ima, sve narodna veselja. Sva narodna veselja. Slavko Milošević je tu sa njegovim orkestrom, Srđe je tu, to je samo jedan deo orkestra. Deo, da, tako je, baš tako. Šta god požele dobit će. Sve što požele od 2 do 22. Eto, čuli ste, kada je Slavko Milošević u pitanju i njegov orkestar, znači uvek zagarantovan provod. To je garantovano. Kakav majstor je. Sve što požele članova ide uvek, kaže koliko para, toliko i muzike. A sad, dragi prijatelji, idemo mi da zaigramo kolce. Može, nema problema. Tvoje kolo, kako se zove? Ovog puta ćemo čuti Milanovo kolo. Milanovo kolo, dobro. A vi, dragi prijatelji, vreme je da se zaigra. Dobra, dva pevača su nam zapevala, a sada pojačajte, idemo kolo. Slavko Milošević ovog trenutka samo za vas.
dragi prijatelji, rekoh ja vam samo u početku kad je u pitanju ponedjeljak veče za dobru, pravu, narodnu i krajišku pesmu. Vidjeli ste ko nam je sve večeras gost, naravno bit će toga još. A tek smo počeli ovako u dobrom raspoloženju. Zvezda naše narodne i krajiške pesme, zvezda naše izdavačke kuće i melodija, Milorad Gagić je ovdje sa nama ovo večer. Dobro večer, dobro mi došao. Dobro večer, prijatelju, bolje te našao, hvala tebi na pozivu, uvijek sam kod tebe rado ti se odazove na tvoj poziv, mi smo stari prijatelji, stari drugari, šta da ti kažem, hvala ti još jednom, pozdrav za tebe, za sve naše gledalce širom svijeta. Evo Milorad, moram i tebe da pitam, pošto polako leto odlazi, jel tako, da li se radilo ili se malo odmaralo? Pa mogu ti reći da se radilo, ja sam zadovoljan, kao što reče moj prethodni kolega, mi smo ljudi skromni, koliko ima, toliko ima, radilo se, uglavnom se radilo i radi se još uvijek, sad su svadbe aktualne, znači skoro svaki vikend se nađe poneka svadbica, ide, hvala Bogu, ide dobro. Kada je bio prošlu emisiju Velika zvezda naše narodne pesme, Bora Deljača, a bio je prošle emisije. Da, i znaš šta mi je rekao? Evo, svi ovo mogu potvrditi. Kad ti dođe Milorad Gagić, kaži mu sve ono, najlepše. Ne, onako, nemoj mi to, Boro, raditi. Moj Milorad, ja znam da je on na pravom mjestu, velika zvezda naše narodne pesme. Šta ti još nešto kažeš njemu? Pa ja njega pozdravljam, ja o njemu sve najljepše. A ja mislim da je i on o meni rekao. Jeste, šalimo se, zato i ti kaže. Rekao je, a mog Gagića pozdravljam. To je naša legenda. Kad mi često putujemo tako po svetu i sad njega poznaju Švabe. A i naši gledalci, mislim, vole da ga malo imitiraš onako kako ti to. Aj. I sad ide on ispred mene i sad idu prema nama devojke. Mene ne primećuju, svaka njemu, de si Bora, zdravo, zdravo. Ja kažem, pa šta vide na tebi čoveče, ja ovakav momak? Pa vide pleći, vrat, vide krajišnik, ljuti. A šta će čovjek? Zna se. Odgore. Kaže, bio sam ti, kaže, Neđo u mojoj suvaji. Dobro sam se lepo baterije napunio i sad kreće sezona. I došao sam pravu emisiju. Najveći mu je problem što ima dobar apetit, što je zdrav čovjek. Kaže, pa to me ubije. Ja kad sam gladan ne mogu da trpim, a kad se najedem da vičem sam na sam. Što mene treba da voliko jedem? Šta će? Čovjek, moli da jede. Dobro, idemo, Gagiću. Znaš da je pravilo, vratiš bakšiš, a tamo Slavku se obratiš za pesmu, Srđe je spreman. Idemo. Ajde. Bakšiš delimo na kraju. Da, na kraju kad siđeš dole. Da, naravno, ajmo. Ajme jedno. Ajde. Nikada me život milovao nije i neću zbog toga nikoga da krivim. Samo jedna žena, samo ljubav njena dala mi volju da preživim. Samo jedna žena, samo ljubav njena dala mi volju da preživim. Ne svane zoro mladam, ostavi me moja draga i ostavi pakao u duši. Sam lutam, nemam kuda, nemam brata, nemam druga, da još malo uteke mi pruži. Idemo, Slavko, idemo. Kaže. A još. Poleti ptico malen. Ajmo sad. Hop. Poleti ptico malena, poleti lasto šarena, poleti jugu i sinje moru, tamo je krajina. Poleti jugu i sinje moru, tamo je krajina. Idemo, lepo. Bravo. Pa ti ovako do ujutru. Pa da ti kažem, noća se malo duže radilo, vidiš se do na grlu. Ništa se to ne osjeti. Ma kakvi. Slavili smo pobjedu naših tenisera. Idemo mi, moj Milorade, na dobru pesmu. A što ne bi mogli? Milorad Gagić, dragi prijatelji, samo za vas.
bajne bašte ljubovije i Loznice grada, bajne bašte ljubovije i Loznice grada. Drino vodo, ja od tebe ono, teci, teci Drino moja džedovino. Drino vodo, ja od tebe ono, teci, teci Drino moja džedovino. Višegrad grade, šuprio na Drini, tamo osta srce moje, a ja u tuđini. Tamo osta srce moje, a ja u tuđini. Drino vodo, ja od tebe ono, teci, teci Drino moja džedovino. Drino vodo, ja od tebe ono, teci, teci Drino moja djevojno. Evo, dragi prijatelji, čuli smo taj veliki hit, naravno, našeg Milorada, zvezda naše izdavačke kuće Melodija. Kaži mi da će biti nešto ovako uskoro novo. Pitaju me gledalci naši, ljubitelji tvoje pesme, kad će Milorad, kad će već jednom, već vreme, kaže. Hoće, radi se na tom, o tom potom, znači uskoro će biti, obećavam, evo ovako javno obećavam, da li će to biti 4-5 pesama ili više, vidjet ćemo, ali bit će uskoro. Kaži mi, da li ću malo promenio tim ili će isti tim ili tim koji dobija naš uvek? Pa, o tom potom, ništa ne bi sad otkrivao, ima tu raznih, u stvari bit će više kompozitora koji će to raditi. Jedan od njih je, nadam se, tu u blizini, naš prijatelj, jedna pesmica će biti, ali o tom potom. Kažem, možda bude jedan duet, vidjet ćemo šta će biti. Dobro, to mi je jako drago zbog naših gledalaca koji jedva čekaju da se pojavi. Naravno, izdanje izdavačke kuće Melodije, dobro nam došao. Podrazumijeva se. Šta kažeš, Srđe? Da nam zapeva? Može, ajmo. Evo, Slavko jedva čeka, gle. Hajde, idemo, pesma. Ako te upita neko šta sam ti bio ja, reci mu prijatelj samo, ne mora sve da zna. Reci mu prijatelj samo, ne mora sve da zna. Kako zna? Za Neđu. Samo prosjak molim, milost tuđe ruke, niko ne zna za te muke. Dok ja bol skrivam, želje prikrivene, ti grliš čoveka srećnijeg od mene. Imaš li malo ljubavi za mene, pa makar i lažna bila, ja bi znao da te volim kao nitko što je, da te volim i da te čuvam u dnu duše svoje. Ja bi znao da te volim kao nitko što je, da te volim, da te čuvam u dnu duše svoje. Bravo, bravo. Šta reći? Znaš šta, Milorade? Pošto si zaista
ispunio moju želju, ovako predivno otpeo pesmu, a ovo je porodična emisija Svratio zavičaj. Odoh ja da uživam u tom izvođenju nove pesme koje ćemo sad čuti. Hvala ti lijepa, hvala ti još. Idemo dalje, naravno. Tek smo počeli. Tako je. Ajmo, uživajte. Milorad Gagić, samo za vas. Tu gde Sava Dunav se spaja, kao vrata od nebeskog raja, vekovima tu ponosno stojiš, Beograde, i mi dušu pojiš, vekovima tu ponosno stojiš, Beograde, i mi dušu pojiš. Ti si ponos moga roda, reči prkos i sloboda, sjajna zvezda što sa neba pade, tebi pevam moj ponosni grade. Sjajna zvezda što sa neba pade, tebi pevam moj ponosni grade. Kad sam s tobom u tvom zagrljaju, osjećam se ko da sam u raju. Ma gdje bio, u srcu te nosim, Beograde, s tobom se ponosim. Ma gdje bio, u srcu te nosim, Beograde, s tobom se ponosim. Ti si ponos moga roda, reči prkos i sloboda, sjajna zvezda što sa neba pade, tebi pevam moj ponosni grade. Sjajna zvezda što sa neba pade, tebi pevam moj ponosni grade. Kad zazvone zvona sa mračara, u mom srcu toplina se stvara, a od sreće tvoju pesmu poje, divni cvete šumadije moje. A od sreće tvoju pesmu poje, divni cvete šumadije moje. Ti si ponos moga roda, reči prkos i sloboda, sjajna zvezda što sa neba pade, tebi pevam moj ponosni grade. Sjajna zvezda što sa neba pade, tebi pevam moj ponosni grade. Evo, dragi prijatelji, zvezda naše prave narodne krajiške pesme. Taj si. Taj si, pa znam da si taj. Dobro večer, Slobo. Dobro večer,
bolje je vas našao sve ovdje. I sve gledalci televizije Duga Plus. Volim kad si ovako lepo raspoložen. Viš, celo večer, dragi prijatelji, vaša omiljena porodična emisija Svrati u zavičaj. Evo i Slobo Kačavenda je svratio. Ajmo jednu pesmu brzo pa da se čujemo naši, jedno čekaju. Da ti ljubiš ono zlato koje ljubim ja, propio bi celu Peštu. Budim Svaka ti čast. Slobo, vidim kad si mi ovako lepo raspoložen. Nećemo da ga ni diramo, nego ti, evo, hvala. Bre, Neđe, kad sam nekad na svirce raspoložen, ne daj mi fajrut, kaže, peva još. Umjesto do 10 peva do 3 ujutru. A ono sve bolje i bolje. Evo, zaista mi je zadovoljstvo što si mi bio večeras gost i hvala ti na gostovanju. Evo, brzo prođe pesma po pesmu. Meni je bilo veliko zadovoljstvo što ste me pozvali i naravno zbog naših gledalaca. Dosta dobijam i tako privatne neke poruke, bilo na telefon, bilo preko interneta, preko Facebooka. A ti si naša zvezda izačke kuće Melodija. Tako da pozdravljam sve gledalce, a pozdravljam jednog čoveka u Njujorku, to je moj sestrić Branko Zec. Evo mi ga pozdravljamo. Pozdravljam njega i njegovu porodicu, njegovu Mariju, njegovu Milicu i naravno sve gledalce televizije Duga. Hvala ti na gostovanju. Evo, dragi prijatelji, Slobodan Kačavenda ovog trenutka upravo samo za vas. Reče jedan pesnik da vreme leči sve, možda nekog leči, ali mene ne. Ja i dalje tugujem zbog nje. Moj pesniče, moj nesrećniče, ti i ja smo iste sreće, jer nas ljubav neće. Ajmo pesniče, ljubavni ranjeniče, u kafanu lek je tamo, iako se i ne znamo. Da je ljubav slepa, ne vidimo mi, zaljubljeni greše kao ja i ti. Nema pravde, jer grešimo svi. Moj pesniče, moj nesrećniče, ti i ja smo iste sreće, jer nas ljubav neće. Ajmo pesniče, ljubavni ranjeniče, u kafanu lek je tamo, iako se i ne znamo. Moj pesniče, moj nesrećniče, ti i ja smo iste sreće, jer nas ljubav neće. Ajmo pesniče, ljubavni ranjeniče, u kafanu lek je tamo, iako se i ne znamo. Iako se i ne znamo.
Idemo dalje raspoloženi, dragi prijatelji, ponedjeljak veče za dobru, pravu, narodnu i krajišku pesmu. Zvezda naše izdavačke kuće. Znam da ga mnogo volite, tražite. Samo dovoljno reći Lojo, dobra veče, dobro mi došao Lojo. Dobro večer i bolje vas našli. Vidim, lepo ste mi raspoloženi, veseli, razdragani, stigli malo do zavičaja, što se kaže. Hvala Bogu i vrijeme da dođem, ja već jedno uvijek obećavam, ali uvijek malo vremena, pa tako rekao, sad sam evo odlučio da dođem pa da posjetim jednu pravu kuću, televiziju Dugu, što bih želio s ovog mjesta da pozdravim sve naše gledalce, sve naše zemljake širom svijeta, gdje god bili da bili. Evo, kažem ti, zadovoljstvo me kad te vidim, nismo se davno družili, ali ako stigao si u porodičnu emisiju, svratio zavičaj. Šta se radi malo kod tebe ovako? Pa uvijek se radi, ja ne zaboravljam pjesmice da nikako, ja sam već neke i napisao, opjevao, to ćemo sad, ako Bog da, najaviti u našoj televiziji Dugi, pa ćemo izjaviti negdje tamo u februaru komplet CD-a, sad ima samo par pjesama koje ćemo možda i čuti. Neka, da mi prvo idemo sa pesmom, pa ćemo poslije malo se našaliti s tobom, popričati i zapeti nešto uživo. Može. A što ne bi mogao, znam ja. Zato si došao. Nego, dobro, poslije ćete pitati. Prvo je pesma. Lojo, dragi prijatelji, ovog trenutka, samo za vas. Rođen na Kordunu, volim narod svoj, njive, brda i doline, pokraj Lepine. Ja sam rođen na Kordunu, volim narod svoj, njive, brda i doline, pokraj Lepine. Ponosan sam što sam sa Korduna ja, na srcu mi leži lika Albanija. Ponosan sam što sam sa Korduna ja, na srcu mi leži Dalmacija sva. U Brdima rodila me Kordunašica, zato pjevam rodnoj grudi srca vesela. U Brdima rodila me Kordunašica, zato pjevam rodnoj grudi srca vesela. Ponosan sam što sam sa Korduna ja, na srcu mi leži lika Albanija. Ponosan sam što sam sa Korduna ja, na srcu mi leži Dalmacija sva. Draga moja domovino, lijepa si mi sva, danju noću tebe sanjam, za te živim ja. Draga moja domovino, lijepa si mi sva, danju noću tebe sanjam, za te živim ja. Ponosan sam što sam sa Korduna ja, na srcu mi leži lika Albanija. Ponosan sam što sam sa Korduna ja, na srcu mi leži Dalmacija sva. Evo, dragi prijatelji, čuli smo, je li to nova pesma, Lojo? Pa ja mislim da je sad ovaj put ova nova i još ima njih par dobrije. Fenomenalno. A možda malo čujemo taj refren, kako si, ajmo sad, ponosan sam što se, kako je? Ponosan sam što sam sa Korduna ja, na srcu mi leži lika Albanija. Ponosan sam što sam sa Korduna ja, na srcu mi leži Dalmacija sva. Bravo, Lojo, bravo, svaka ti čast za ovo. Nego, znaš šta, gledam ja nešto
Ja moram da pozdravim našu veliku zvezdu naše krajiške pesme, Savu Putnik. Nešto nas tu nešto vezuje. Gledam ja sad nešto... To se sad nije sjetio. Pa sjetio sam se, nešto nas vezuje, tebe i mene. Sad ja vidim nešto... Ja mogu da kažem da imam jednu predivnu košulju koju je meni sašila i lepo izvezla Sava Putnik. A šta bi ja onda rekao? Tako slično, pa sam ja sad pomislio da li to i tebi možda Sava lepo ovako divnu košulju izvezla. Jeste, Boga mi, ja je ovog puta lijepo pozdravljam nju i njenu familiju, sve. Naravno, sve i da pokažem njeno delo preko televizije duge, šta je ona mene skrivala i to danima. Sa nekim bezodozdorna povrće, zavrće. Jeste, i meni je rekla, Loje kaže... Sati izgubila. Da. Ja je zato se zahvaljujem i lijepo je pozdravljam od srca nju i njenu familiju. Ja je puno pozdravljam, bit će ona gost, naravno, ovdje kod nas. Ja je puno pozdravljam, meni rekla, Neđane moj, za tebe mora isto biti. I sašla predivnu, lepo, nema, i zato gledam... Prva liga. Prva nego šta. Dobro, Lojo, kaži mi, imali druženja tamo večeri, tako, naši... Pa, to je bilo nekada dok su bili klubovi, sad da, klubovi malo pitan, da li te pozovu malo... Gube. Pa dobro, ima ovo privatna feštica negde, kao se rođendani, slava. Lojo, kaže, dede Rono, zapevaj našu. Onaj Bećarac. Aj, Bećarac, ajde jednu stroficu Bećarca. Po kordunu. Ja, ko se, ko mi je, po kordunu. Ajmo jednu sedmicu. Ajmo, ko se šeta po kordunu. Ajmo. Oj, topusko mjesto moje, varošice kleta. Koli mi se po kordunu šeta. Oj, topusko mjesto moje, varošice kleta. Koli mi se po kordunu šeta. Ko se šeta po kordunu, Vojniću i Zgradu. Ko se šeta po Veljunu i Karlovcu gradu. Bravo, hej! Bravo, Lojo. Nego, znaš šta? Ja gledam sad da li da pustim opet da peva, uzet će nam sad bakš. Vidiš? Pa neću, sve, ajde, ja sam došao malo koji radi bez bakškuša. Ali mi ovdje nema. Prijatelja, to neću. Neka mi volimo, mi podijelimo bakšu, samo da budete ovako veseli, razdragani. Ako dođe sa strane, onda može. Šalimo se, naravno. Idemo mi dobroj pesmi, može? Može, ajmo neku tamo koju se dogovorimo. Da, zna naša režija šta će puskaj Loju u pitanju, nego šta. Uživajte, Lojo, samo za vas. Svijeta, nek mi duša sad procvjeta. Resta mog života, tamo ću živjeti. Ma dosta mi je tuđeg svijeta, nek mi duša sad zacvjeta. Bog za to prosti, za te dane izgubene, u tuđini provedene. Za te dane izgubene, u tuđini provedene. Na Kordunu rođen sam, tamo ću umrijeti. Dosta mi je tuđeg svijeta, nek mi duša sad procvjeta.
svijeta, nek mi duša sada cvjeta. Ja se vraćam mom Kordunu, misli lete kao lulu. U Krnjaku popit pivu, a na selu pravu šljivu. U Vojniću popit pivu, a na selu pravu šljivu. Na Kordunu rođen sam, tamo ću umrijeti. Dosta mi je tuđeg svijeta, nek mi duša sad procvjeta. Resta mog života, tamo ću živjeti. Ma dosta mi je tuđeg svijeta, nek mi duša sada cvjeta. Evo, čuli smo, dragi prijatelji, i ovu predivnu pesmu. Kaži, Miloje, evo, samo da vidimo ko je radio te pesmice, fino. Ovu sad pjesmu što sam otpjevao, to sam ja sam radio i godinu dana trenirao podrumu na mojoj harmonici. I muziku, i melodiju, i tekst. Čekaj, kako si rekao? U podrumu, zašto u podrumu? Pa podrumu tako da se ne čuje, jer ja kad razvolim na sve ori, tako da mu ne čuje švabe tamo. Pa treba da čuju švabe, da čuju pravu našu narodnu pesmu, nek se zna. To sam punu godinu dana, ja sam to vježba, rekao sad će ova biti, ja mislim, Međugorje najprvi. I kad si malo testirao, kad negdje ima tako druženje, pa je ovako zapevaš, a oni kao, au, Lojo, što je dobra pesma. Ali mnogima su i suze krenule. Pa emotivno, zavičajno, pa zna se. Malo pecnete, i tako da su mnogi, zvali su me iz Finske, iz Holandije, kad čuli preko interneta, to je... Lojo, bravo, majstere. Da, naravno, pa evo, ovu prvu pesmu kad smo čuli, koji isto si pravio, pisao ili? Pa nema niko drugi nego ja to sve polako po noći kad vozim autobus, onda ja to zamišljam, te svoje brda, doline, njive. A što tebi lepo, kad kaže oni, jel vi Lojo, znamo mi da si ti pjevač, jesi ti nešto duge? Pa kaj, jes, deder malo vozi, ded ti nama jedno zapjeva. Pa bilo i toga puno, to sad momentalno ne vozi više toliko za Beograd, više vozi za Hrvatsku, gore za Pulu, za Zadar. I što kažeš, pa moram. Onda ovi moji kolega vole da mi pustimo autobus samo grmi već malo kad smo pri kraju kući, kad nema puno putnika. Što kaže, Loje, deder, ti zapjevaj nama nešto i tako. Pa možda nas trojica kad idemo zapjevamo autobus, ove naše pjesme. Svi? Lego. A šta kažeš putnici? To, majstore! Onda malo i to moramo paziti da su neki malo stariji. Novi mladi to neće da drugčije gledaju nego i naš stariji, to kaže onda i oni priđu, pa ima toga svega. Dobro, koji ti voliš najviše pesmu da zapevaš? Ti, lično? Od ovih mojih, šta ja znam, ne znam. Može od tvoja, može od drugih kolega. Pjevam ja mnogo tih pjesama, sad ne mogu se ja sjetiti. A koji baš voliš, pa neku koji voliš, evo? Širok potok, nekada kad zapjevam u podrumu, a Ćuprije nema. Dobro, možemo čuti opet onaj tvoj čuveni malo bećarac, jedan deo. Kako ide ono? Moram reći, izdržat ne mogu, moram reći, izdržat ne mogu. Volim ženu, čupavije nogu, volim ženu, čupavije nogu. Jedan, dva, opca sa! Bravo, majstore! Bravo! Ovog trenutka ovako lepo raspoložen Lojo, dragi prijatelji, samo za vas, pa uživajte.
kad pogledam svetiljače, meni se zaplače. Gledam dolje do Ovčara, gdje je moja Mara. Kad pogledam svetiljače, meni se zaplače. Gledam dolje do Ovčara, gdje je moja Mara. Praletilo gradilo, a iz Gracka Goro, želja mi je da vas vidim i posjetim skoro. Praletilo gradilo, a iz Gracka Goro, želja mi je da vas vidim i posjetim skoro. Kad pogledam sa tavanka, tražim gdje je Ranka. Glednem gore Plješevica, dolje Peljasica. Kad pogledam sa tavanka, tražim gdje je Ranka. Glednem gore Plješevica, dolje Peljasica. Praletilo gradilo, a iz Gradske šume, jedva čekam da te vidim, rođeni Kordume. Praletilo gradilo, a iz Gradske šume, jedva čekam da te vidim, rođeni Kordume. Evo, dragi prijatelji, čuli smo taj veliki hit, čuveni, znači Raletino Gradino, Leoja, to mnogo poznata pesma. Ja mislim da i kad pevaš negdje nastupaš, nema da ne trebaš po 4-5 puta, ajmo, jel kaže? Pa ima to, recimo, kad su zborovi tamo, ajmo tu pjesmu, ajmo Raletino Gradino. I to su jednom ljudi tamo iz toga kraja koji su to, oni vole tu pjesmu da čuju, zato što je ta jedna planina velika, Raletino se zove zato si imaju nju otpjevak, pa Skratsku goru, pa neki Tavanak, pa Gradino. I tako da sve većinom neke šume, planine koje su pamte i svako zna za ta mjesta. Znaš šta, Lojo? Volim ja da čujem taj refren. Ajmo, Raletino Gradino, ajmo! Raletino Gradino, a iz Gradska Goro, želja mi je da vas vidim i posjetim skoro. Raletino Gradino, a iz Gradska Goro, želja mi je da vas vidim i posjetim skoro. Bravo, Lojo! Joj, Lojo, iznenadio si me večeras kako si lepo ovako lepo raspoložen. Zaista. Ja sam to već 2 godine već se spremam, pa nikad ne me rekao, sad sam jutros digao se u 5, rekao idemo pravo za Beograd iz Karlovca. Ne pravo u dugu nego šta. Pravo u dugu nešto. Naravno, ja verujem da sad gledaju, porodica to gleda, možda i pozdraviš, naravno. Pa hvala Bogu da gledaju svi tamo. Ovog puta pozdravljam moju njemačkoju familiju, recimo moju suprugu Nadu, djecu Gordana, Jasminku i sina Danijela, kao i male moje unuštice, Tijanu, moga Beloga i malu Anu, kao zetove. Pozdravljam sve moje kordunaše širom svijeta, i ove u Belgiji koji mene zovu, pa iz Holandije, iz Finske, a i ove ovdje po Srbiji, normalno i Hrvatskoj. Posebno pozdravljam brata Đuru na Kordunu i Snaju u mom našom rodnom mjestu, Srednji Poloj, centar Korduna. Znaš šta, Lojo, ja moram još jednom, zapeva dekica unučicima, Raletino Gradino, ajme još jednom pa se rastanemo. Vole to? Koju? Ko se šeta, ajme čujemo, ko se šeta po Kordunu.
sedmica. Ko se šeta po Kordunu, Vojniću iz gradu, ko se šeta po Veljunu i Karlovcu gradu. Ko se šeta po Kordunu, Vojniću i gradu, ko se šeta po Veljunu i Karlovcu gradu. Bravo, bravo majstore, bravo, šta se kaže. Hvala ti, zaista mi je bilo zadovoljstvo da mi budeš večeras gost u emisiji i uvijek mi dobro došao. Tek smo počeli, bi se to mnogo puta. Hvala vama, I samo požuri što pre, da se ste cede me uradi. pozvali, da se vidimo evo nakon godinu dana, ja mislim bilo i više. Ovog puta i pozdravio sve ove učesnike ovdje, radnike vaše u televiziji, komplet radnu ekipu, kamermane, kamerice i tako. A mi uvijek idemo u radne nove pobjede. Hvala ti Lojo još jednom gostovanju, uvijek mi dobro došao. A vi, dragi prijatelji, uživajte. Zvezda naše izdavačke kuće ovog trenutka, Lojo, samo za vas. Svaka druga od prve je slađa, svaka druga od prve je slađa. Moram reći, izdržat ne mogu, moram reći, izdržat ne mogu. Ma volim ženu, čupavije nogu, volim ženu, čupavije
Evo, dragi prijatelji, kako tu je kažem, pesma po pesma, reč po reč i došli smo evo i večeras do samog kraja vaše omiljene porodične emisije Svrati u zavičaj. Ja ovo novo druženje zakazujem za 7 dana. Ostanite nam u dobrom raspoloženju uz vašu omiljenu televiziju, porodičnu televiziju, televiziju Duga Plus. Svako dobro, prijatno i u zdravlju se gledali. Puno vas voli i ljubi, vaš sam vaš Neđo Kostić. Noćas nisi u mojoj blizini, da ti prsti mojom kosom kruže, nekog drugog grliš u tišini, tuđe ruke mene pićem služe. Noćas sam tuđin u tvojim mislima, ja nisam više s tobom u njima. Noćas si tuđa, a pusta željo. Noćas si s drugim nevena ženo. Nekim drugim žuriš u visine, da s njim skineš zvezdu moje sreće. Neko drugi noćas iz daljine, kao lepir na rame ti sleće. Noćas sam tuđin u tvojim mislima, ja nisam više s tobom u njima. Noćas si tuđa, a pusta željo. Noćas si s drugim nevena ženo. Boli moji do tebe ne stižu, za nas dvoje nema više nade. Već te vidim srećnu i bezbrižnu, sva u belom pod sred bele nade. Noćas sam tuđin u tvojim mislima, ja nisam više s tobom u njima. Noćas si tuđa, a pusta željo. Noćas si s drugim nevena ženo. Noćas si tuđa, a pusta željo. Noćas si s drugim nevena ženo. Krajišnici gdje ćemo naprijed, gdje ćemo naprijed.